Pobednik četvrte nedelje emitovanja ovogodišnjeg serijala Studija B Letnje šeme je Goran Filipović. On je imitator kralja pop muzike MAJKL-a Jacksona, a leto provodi nastupajući širom zemlje, ali i šetajući i vežbajući u beogradskim parkovima i izletištima. Goran Filipović posjeduje veliku kolekciju odevnih predmeta koji podsjećaju na one koje je imao MAJKL Jackson, a savladao je i zahtevne plesne koreografije. Kao i svi nedeljni pobednici, on će otputovati na letovanje u Grčku u organizaciji turističke agencije Odeon World Travel. Zašto baš MAJKL Jackson? Zašto ne... Elvis Presley. To ili ideš... Ne stoji mi ta frizura. Jim Morris. Ne stoji mi ta frizura. Ne, šalim se. Ples, muzika, sve. Pa dobro, ali možeš da imaš takvu kosu da možeš u Whitney Houston. Pa da, ali Elvis Whitney Houston ne rade ovo. A kad je počelo to? Od malena. Da. Kada si spazio? Se sećaš tog trenutka da si video MAJKL Jacksona na TV-u i rekao wow? Ne, ali se sećam kad sam čuo pesmu i kad sam uzao mamine štikle i počeo skačem po kući i počeo sam Billie Jean da radim. Si svestan da je to čudno? Pa nije čudno, to je zabava, to je ples, to je zdrav život. Ali većina ljudi bi rekla čudno. Ne čudno, ali neobično malo. Neobično, pogotovo zato što je ovde se to toliko ne sluša, ali ples, pokreti, odsečni, muzika plus zdrav život, zdravo telo.